I za predškolske ustanove Čikeova Zmaj je još jedna uspešna godina. Sve planirane aktivnosti i investicije su realizovane. Svakako najznačajnija je rekonstrukcija vrtića Prvomajski cvet, koji će opet biti jedan od najmodernijih i najlepših vrtića u Srbiji. Proširili smo objekat za 400 kvadrata i radovi su završeni. Ovog meseca i narednog februara naravno očekujem da opremimo sa nameštajem, da oplemenimo te prostorije, da mogu naša deca da uđu u 4 nove radne prostorije i da počnemo sa radom sa decom. Inače, sve drugo što smo i planirali završeno je u toku leta. Proširili smo i vrtić Bambi za 100 kvadrata, to su već dve radne prostorije za jaslice. Asfaltirali smo dvorište ovdje u vrtiću Lane i Bambi. Bila je potpuna rekonstrukcija vrtića Zmaj, završili smo podove, zidove, stolariju smo promenili. Tri grupe dece su zbog radova u Prvomajskom cvetu preseljene u školu Dušan Radović iz bezbednosnih razloga. Direktor očekuje da se deca u rekonstruisani vrtić vrate već posle zimskog raspusta. Inače, predškolska ustanova Čikeova Zmaj već realizuje plan za ovu godinu. Ono što je aktuelno je pojava gripa u Pirotskom okrugu, pa i u vrtićima sada mnogo manje dece. Medicinske sestre rade trijažu kako se virus gripa ne bi širio. Januara meseca baš imamo veliki pad dece. Njih trenutno imamo preko 1470 deteta, a danas samo 500 njih je trenutno u vrtiću. Znači, grip je epidemija, čak se javljaju roditelji čija deca nemaju grip, ne žele da ih dovode da ne bih eto došlo do toga da se neka deca ne razbole. Predškolska ustanova Čikeova Zmaj u ovoj godini obeležava veliki jubilej, 100 godina postojanja i rada. S tim u vezi bit će mnogo programa i aktivnosti. Vek postojanja Pirotske predškolske ustanove, naravno da ćemo da obeležimo jednom velikom manifestacijom koja će da se održi u domu vojske. Posle toga imamo još jedan veliki skup i manifestaciju Zmajevi preškolci na trgu našeg grada. Radimo na monografiji, izdaćemo i monografiju od 2010. do 2019. godine, taj period našeg grada sa decom. Mnogo toga imamo, prestoji nam i ovaj kamp koji već najavljujemo celu godinu u Prvomajskom cvetu. To je nešto novo što drugi nemaju, bit će tu ekoloških aktivnosti. Predškolska ustanova Čikeova Zmaj će u ponedeljak po tradiciji obeležiti i Svetog Savu. Rezanje slavskog kolača je u vrtiću Prvomajski cvet od 18 sati.